69% hemoglobina, koji je gotovo identičan molekul kao klorofil kod biljaka, jedno iz vezi se razlikuje, vi kad pomešate zeleno i kokosa u vodu dobijete transfuziju krvi. To je priča. Tako da je ovo, imate da kupite i gotovo kokosa u vodu. Od mladog zelenog kokosa ima i u DM-u, ima u Veru, ima u Mercatoru, ima sad i u velikim lancima u zdravim hranama, nije to više nedostupno. Litra košta 600 dinara, ali ako to rasporedite na 3 dana, pa 200 dinara dnevno nije tako da imate. Da ste osveženi za sport. Da. Znači, ako se bavite sportom, ako ste u teretani, ako ste na poslu, dovoljno da imate, da ne pričamo o bolestima koji malo jedu, znači neko ko malo jede, ko ima problem apetita, dajte mu bar malo kokosove vode i već znate da ste nešto uradili. Tako da, sa ovom hranom se manje jede, manje količine, ali potentne bombe. I onda, to se uvek čude ljudi zašto kao bit će gladni i su navikli na ogromne količine hrane. A zašto? Zato što iz nje ne možda izvučete ono što treba i stalno ste gladni.